Avelje, tvoj dar mi veoma godi, zato što znam da me voliš i imaš vere u mene. Budi blagosloven, sine moj. Hvala ti, Bože, za tebe su. No šta je sa mojim darom, Bože? Zar nije jednako dobar kao i Aveljov? Kajine, upozoravam te. Bolje kontroliši svoju narav, inače će ti jednog dana doći glave. A sad idi i radi vrednije na njivi. A novi dar mi donesi kada ti srce bude čisto. Sačekao sam te da bismo se vratili kući zajedno. Imam još malo hleba u torbi. Zbog čega tebe svi više vole? Čak i Bog! To nije tačno. Da, tačno je! A ja i sve mrzim. I tebe mrzim! Kajne, prekini! Inače ću pasti! U pomoć! Pavelje! Bože moj, šta sam to uradio? Avelje! Avelje! Ne, šta sam to uradio? Pravit ću se kao da je sve u redu. Kajne, gde ti je brat? Ne znam gde je on. Zar sam ja svome bratu čuvar? Da, znaš da jesi. Kajne, šta si to uradio? Nisam to hteo. Moraš da mi veruješ. Upozorio sam te. Nisam znao šta radim. O, Kajne, kako si samo mogao? Nisam znao. Zbog ovoga ćeš lutati pustinjom kao beskućnik. Svako seme koje pokušaš da posadiš, uvenu će iskončati. Molim te, ne šalji me u divljinu! Na tebe ću staviti znak za zaštitu, koji će se zvati Pečat Kajnov, i nijedan ti čovek nauditi neće. O Bože, milosrdan jesi. Hvala ti. Dragi Bože, čini se da smo zanavek prokleti. Najpre jedan sin ubije drugog, onda bude prognan. Zar je sve to zbog naše greške u raju? Adame, ne gubi veru. Pamti da sam uvek sa tobom. O, Adame, život ti je pretežak. Ali Eva, Bog je uvek sa nama. Kako možeš to da kažeš? Da je Bog sa nama, ne bi dozvolio da Kain ubije Avelja. Eva, Bog ne može kontrolisati ljudsko ponašanje. Sami moramo da razlučimo šta je dobro i zlo. Moramo nastaviti da verujemo. U šta da verujemo? Da još postoji mesto zvano raj i da ćemo se jednog dana vratiti tamo. Mnogo je godina prošlo i Eva je rodila još jednog sina. Nazvali su ga Sit i od tog dana činilo se da je život malo bolji. Raj je bio tu, na horizontu, i čekao poput vetra da ga ljudi čuju. Nikad nećemo otići iz ove rajske zemlje, samo neka ostane ovakva, čista i svetla i otako divna. Mesto blaženstva, pravo mesto. Kakvo mesto za ljudski soj, mirno mesto je tu. Za život, za davanje, spoznaju ljubav, savršeni dar života.